Nije, ti nana kao kobila. Kao kobila? Da. Rastla sam ja među borovima, družila se ponekad s konjima. Ponekad sam i u štali spavo, iz ruku vanjima leba davo. Šta je to, kobila? Eto ti pjesma sad. Pa stalno pevaš. Aha. Jel ti dobra? Jeste. Ti pevaš, a ja došao po novce. Po novce? Da. Čekaj, Boži čovječe, nije se ispustila mrak, o ti po novce. Jel ti isplaćuješ kad zađe sunce? Pa isplatit ću te. Koliko sam čekala, dođem do čabijata. A im šta, do šta sam ispisala. Prema, mora se ići. Dobro, sačekat ću. Čuj, kobila. Dobra ti je pjesma otpjevala. Pa čujem je. Sad je bolje čuj. Evo sad ću ja, sad. Dobro. Bože, Bože, šta me sve neće snaći s ovim mojim komšijama.